Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras, Srđan Milivojević, narodni poslanik Demokratske stranke. Gospodine Milivojeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i gledalci vaše televizije i bolje vas našo. Nema nam kud, moramo početi od ovih najakutnijih tema, konkretno od ovih predizbornih koalicija, odnosno od vaše koalicije, odnosno koalicije koje vi pripadate, predizborne, koja se konačno ujedinila posle dugo najava. Dakle, ono što mene zanima jeste koji je, da li taj put do zajedničke liste bio trnovit i koji su sada potencijali te liste, koji su ciljevi, oko čega se koalicija prevashodno okupila, odnosno koji će biti njeni prioriteti? Ne bih kazao konačno okupila, bilo je izvesno već kada su počeli protesti Srbija protiv nasilja, da će to u datom trenutku biti jedna koalicija koja će učestvati na izborima pod tim sloganom i pod zastavom slobode. Kada je reč o bilo kakvom ukrupnjavanju opozicije, Demokratska stranka je od svog osnivanja posvećena integrativnim procesima na političkoj sceni Srbije. Mi smo od obnavljanja rada Demokratske stranke od 1990. godine težili udruživanju kada je reč u borbi protiv diktature, a za slobodu Srbije. To je radio Zoran Đinđić i pre njega Dragoljub Mićunović i Zoran Đinđić 1993. i 1996. i 2000. godine. I Zoran Đinđić i Demokratska stranka utrali su put nastanku i formiranju DOS-a. Nakon toga Boris Tadić je to radio 2004. godine kada se kandiduje za predsjednika Srbije, kada su svi demokratski potencijali ovoga društva stali u odbranu demokratske volje i budućnosti Srbije. I to je trajalo i traje i danas kada je očigledno diktatura Aleksandra Vučića uzela maha. Mi smo svesni da su građani Srbije na ovim protestima Srbija protiv nasilja poslali jasnu poruku. Žele opoziciju u jednoj koloniji u borbi za slobodu. Ovo nije nikakva borba za vlast, ovo nije borba za mandate, ovo nije borba da se mi sada prepiremo oko naših programskih opredeljenja. Ovde nema odstupanja od vrednosnih utemeljenja Demokratske stranke. A šta će biti sa mandatima, koliko će ko imati, to građani uopšte ne interesuje. Evo ja da vas pitam sada, ko od gledalca ove emisije zna koliko je Demokratska stranka imala u prošlom sazivu mandata i koliko će imati sada, to građani ne interesuje. Građani interesuje šta će biti sa ovom zemljom. Videli ste da je Srpska napredna stranka za ovu kampanju istakla slogan Srbija ne sme da stane. To je slogan koji je koristio Zoran Đinđić. To je skaradno da se Demokratska stranka na takav način falsifikuje, da od strane Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke se falsifikuju reči Zorana Đinđića. Ja ću samo podsjetiti da je Aleksandar Vučić bio čovek koji se napio od sreće po sopstvenim rečima kada je ubijen Zoran Đinđić. On nema nikakvih sličnosti sa Zoranom Đinđićem. Ali jako sam zabrinut kada čujem da Srpska napredna stranka uzima ovaj slogan. Oni su u prošloj kampanji imali slogan za našu decu. U Ribnikaru smo videli kako se to završilo. Nakon toga su imali slogan Mir, stabilnost, Vučić. U Banjskoj smo videli kako se to završilo. Ako sada kažu Srbija ne sme da stane, ja to odmah razumem, Srbija ne sme da stane i nestane. Ali Srpska napredna stranka Srbiju vodi u pogrešnom pravcu, vodi je ka ambisu. Mi moramo da zaustavimo Srbiju na putu ka ambisu. Mi moramo da zaustavimo nasilje, kriminal, korupciju, siromaštvo, hiperinflaciju. Evo, više nije inflacija, ona je prešla već onaj prag kada teži da postane hiperinflacija u Srbiji. A znamo kako se to završilo u 90. godina. Znači, mi moramo da zaustavimo i da zaustavimo i da stanu sve te negativne pojave i trendovi u našem društvu. Iako Srpska napredna stranka i ako Aleksandar Vučić ostanu na vlasti posle 17. decembra, onda Srbija neće da stane, nego da nestane. Mi ne smemo da dozvolimo da Srbija nestane. Dobro, sami ste mi izbili jedno potpitanje upravo u vezi sa Zoranom Đinđićem i tim sloganom nove Srpske napredne stranke za ove izbore. Međutim, medije, novinare, sve interesuje uvek te neke pikanterije, takozvane. Ja vas moram zbog toga neke s tim i pitati. Naime, pre svega, ono što pojedine ljude zanima, deo javnosti, jeste koji je bio kriterijum odlučivanja o tome ko će biti nosilac liste i kako komentarišete ove navode, naravno koje dolaze pre svega sa režimskih strane i prorežimskih medija, da je Srbija protiv nasilja zapravo jedna lista, obična lista Dragana Đilasa. Ja ne bih komentarisao navode liste koju vodi Albin Kurti.
jer lista Srpske napredne stranke je lista Aljbina Kurtija. I to građani mora da znaju. To je stranka koja je u koaliciji sa Aljbinom Kurtijem. Iako već oni imaju taj problem svog identiteta i ne smeju da obaveste javnost da su na Kosovu i Metohiji bili u koaliciji i sa Ramušom Haradinajem, i sa Hašimom Tačijem, i sada sa Aljbinom Kurtijem, ne treba oni da se bave našom listom. Ne treba oni da objašnjavaju građanima ko je nosilac naše liste, ko jeste, ko nije. Ja da vam kažem, Dragan Đilas neće biti na toj listi. Niti ima njegovog imena na toj listi. On se ne kandiduje, verovatno, za narodne poslanike, ali ostavit ću građanima da to saopšti Dragan Đilas. Razumem strah Aleksandra Vučića od Dragana Đilasa. Dva puta je gubio izbore. Kazao je, ako ga Dragan Đilas pobedi na beogradskim izborima 2008. godine, on će zauvek napustiti politiku. Isplakao se na obali Dunava u Zemunu i nije napustio politiku. Tako da nemojte, građani Srbije, da verujete tome što priča Aleksandar Vučić. Razumemo strah i paniku. Razumemo da se ta stranka koja je obećala da će formirati neki novi pokret za državu Srbiju polako raspada, jer to pokreta nema. Ako su nešto uspeli protesti 2023. godine da urade posle maja meseca, naterali smo Aleksandra Vučića da podnese ostavku na mesto predsednika Srpske napredne stranke. On je sada konačno bivši predsednik Srpske napredne stranke i mi ćemo učiniti sve što u našoj moći da bude i bivši predsednik Srbije. I to pre isteka mandata. I da bude procesuiran za sve ovo što je uradio ovoj zemlji. Ali to imputiranje da je ova stranka ovoga ili onoga ovde došlo do konsenzusa, do razgovora, mi smo izabrali za nosioce liste one ljude koji su na istraživanju javnog mnjenja imali najveći rejting, koji su imali neki kriterijum, gde je postojao neki kriterijum po kom su ljudi izabrani. Taj kriterijum je usaglašen, podlačen konsenzusom učesnika u političkom životu Srbije. I tu se nalaze imena Miroslava Aleksića i Marinike Tepić. Prvi na listi bi trebalo da bude Radomir Lazović. I tu nema nikakve tajne. Ali ja sad vas pitam, gde je taj novi pokret za državu? Je to pokret za državu Srbiju ili za državu Veliku Albaniju? Ako je neko u koaliciji sa Aljbinom Kurtijem i ako čini sve što u njegovoj moći da Kosovo postane nezavisno, a da se nakon toga dve nezavisne države, pošto ne postoji ni jedan pravni mehanizam koji ograničava dve nezavisne države, a to su Albanija i Kosovo, kome će Aleksandar Vučić darivati nezavisnost, međusobno udruže, zašto se ta lista onda ne nazove pravim imenom? Pokret za Veliku Albaniju. Jer to je ono što radi Aleksandar Vučić. On ne pravi pokret za državu Srbiju. Jer za državu Srbiju se ne pravite, ne borite tako što ste primili istaknutog člana Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića u svoje redove i onda on za vas obavlja teške kriminalne aktivnosti. Za državu Srbiju se ne bori niko tako što u Srbiji napravi najveću plantažu marihuane u Evropi. Za državu Srbiju se ne pravi, bori niko tako što PKB sa 27.000 hektara, čija je vrednost preko milijardu evra, proda za 105 miliona evra, a proviziju stavi u svoj džep. Za državu Srbiju se ne borite tako što pravite autoputeve koji su najskuplji u Evropi. Pa niko nije protiv autoputeva. Ali znate kako? Ja sam bio u vrhu državne delegacije koja je pregovarala o izgradnji Moravskog koridora od Pojata do Preljine. Taj put je nekada koštao, kad se ugovarao prvi put, 270 miliona su tražili iz Azerbejdžana. Država Srbije je htjela da ide do 258 miliona evra. Vrlo se domaćinski razgovaralo. Nakon toga, u drugim pregovorima, popravljen je profil tog puta, došli su do cifre od 450 miliona evra, došli do poskupljenja određenih stavki. I mi smo odbili tu ponudu, iako taj put bio vrlo potreban i nasušan. Ja mislim da je to bilo pogrešno što smo tu radili. I smo prepustili da taj put radi režim Aleksandra Vučića po ceni od 1.600.000.000. Znači, za taj put mi ćemo dobiti za tu cenu samo autoput od Pojata do Preljina. A mogli smo da dobijemo i od Beograda do Vršca i od Beograda do Zrenjanina. I od još nekoliko autoputeva smo mogli dobijemo za taj jedan jedini po ceni koju je izračunala Srpska napredna stranka. Tako se ne borite za državu Srbiju. Tako se Aleksandar Vučić bori za svoj džep i Veliku Albaniju. Dozvolite sebi da malo obogatim kontekst ovog vašeg retoričkog pitanja šta je sa Narodnim pokretom za državu, jer čini mi se sam baš sinoć pročitao izjavu gospodina Tome File da će Socijalistička partija Srbije izaći samostalno na izbore. A ona je najavljivana kao deo, kao značajan deo tog pokreta. Mislim da bi Socijalistička partija Srbije izgubila svoj identitet
i svoje mesto na političkoj sceni Srbije kada bi dozvolila da uđe u taj neuspešni eksperiment. Ja vidim da sada politički reanimiraju Tomislava Nikolića, ne bi li ga stavili u taj pokret. Ali ne vidim ni jedno zvučno ime koje se pojavljuje, jer Aleksandar Vučić je usisao kao crna rupa sve što je mogao da usisa u Srpsku naprednu stranku. Pazite, on kaže, ja trčim sam, a oni se svi udružili. Stvarno trčiš sam? Pa s tobom u koaliciji Karići jesu. Jer tu Aleksandar Vulin pokret socijalista jeste. Jer tu nesrećni Marijan Rističević, nešto što se zove Narodna seljačka stranka, jeste. Jer tu Nenad Popović, jeste. Jer tu Srpski pokret obnove, jeste. Jer tu još 5-6 organizacija ratnih veterana, jesu. Kako si be čovječe sam? Jer tu klan Veljka Belivuka, jeste, samo se ne vidi na listi. Jer tu kavački i škaljarski klan, tu su i oni, samo se ne vide mnogo transparentno na listi. Ali tu su oni, rade posao za režim. Jesu tu drugi kriminalni klanovi? Pa jesu. Kako si ti čovječe sam? Ti si udružio sve što ima, to je čopor. Oni ne kažu bez razloga, nisi sam, tvoj čopor je uz tebe. Pa jeste. Možda ne veruje mnogo u svoj čopor. Pa ne ti kako? Možda je došao neki trzavica umeđu vremenu, usled kojih recimo je izjavio da do 2027. godine neće biti više izbora, taman kad smo se malo i navikli na taj tempo na svake dve godine. Moram da vas pitam, ko je Aleksandar Vučić da određuje tempo izbora u ovoj zemlji? Zar tempo izbora ne određuje Ustav i Zakon o izborima? Ustav kaže da se izbori održavaju svake četvrte godine. Mi od 2012. godine smo imali nekoliko saziva parlamenta, od 2012. do 2014. To je bio prvi. Od 2014. nije bio prvi, bio je, sad se nećem koji je 11. i 12. mislim. Ne, manje. Od 2014. do 2016. Tek i od 2016. do 2020. bio pun mandat. Od 2020. do 2022. i od 2022. do 2023. Znači, pet saziva parlamenta smo promenili za 11 godina. To otprilike 2 godine i 2 meseca je trajao svaki saziv parlamenta. Ko je Aleksandar Vučić da sebi prigrabi? Ustavno ovlašćenje je da on određuje koliko će trajati mandat jedne vlade. Pa, kada je izabrana treća vlada Ane Brnabić, kada je konstituisan ovaj saziv parlamenta, lično Aleksandar Vučić oročio Ani Brnabić rok trajanja kao tegli kiselih krastavaca na 16 meseci. Kaže, to će biti 16 meseci, idemo na izbore. Na osnovu kojih parametara? E sad kaže, bit će izbori tek 2027. godine. Pa zato što 2027. godine ističe njegov predsjednički mandat. I on mora da smisli sa koje će političke funkcije nastupati. Ako ne završi do tada u Zabeli ili na optuženičkoj klupi specijalnog suda za organizovani kriminal, Aleksandar Vučić bi vjerojatno se kandiduje za predsjednika vlade ponovo. Pa da sad ova uzurpirana ustavna ovlašćenja koja protivzakonito koristi, ponovo vrati na predsjednika vlade i to bude on. A za predsjednika Srbije kandiduje nekog već komu odgovara tog trenutka. Dakle, to je veoma jedan opasan presedan da Aleksandar Vučić diktira tempo kada će se i u kom obimu i kom roku i u kom kapacitetu održati izbori, da li će to biti republički, pokrajinski, lokalni. Pa se sada šta radi? Pa ovo je ruganje demokratiji. Da predsjednici opština sami podnose ostavke, što mi znam, oni se jednog jutra svi sami probudili i rekli daj da ja podnesem ostavku. E, baš bi danas da podnesem ostavku. Neko je zvao iz kabineta Aleksandra Vučića i rekao danas da ste podneli ostavke. Da bi bili raspisani lokalni izbori u vašim sredinama do kraja godine. Ali zašto podnose ostavke? Imate mnogo ljudi koji su podneli ostavke poput Aleksandra Šapića, koji ne zna da li će biti raspisani beogradski izbori ili neće, ili će možda biti organizovan privremeni organ uprave u gradu Beogradu, pa da u taj privremeni organ uđu predstavnici političkih stranaka koje čine odborničke grupe, a da on ostane bez mesta gradonačelnika do majskih izbora. Pa tek u maju budu beogradski izbori. Zašto neko veruje Aleksandru Vučiću 100% a priori da će biti? Ja se nadam da će biti tih beogradskih izbora. Ali što bi on raspisivao izbore za koje zna da će izgubiti? Što bi on to radio? Možda je rešio da se oslobodi tih nepodobnih gradonačelnika i Kruševca i Šapca. Možda mu ti ljudi više nisu potrebni. Možda se u tom novom pokretu za državu Veliku Albaniju ili Srbiju, kako se već zove, mada mislite pre za Veliku Albaniju, nađu neki bolji, poslušniji,
neki odaniji, neki koji bespogovorno sprovode naređenja, koji učestvuju u koruptivnim poslovima i ne pitaju koliko ide bati, koliko ide tati. Nego ćute, žmure i samo potpišu, a sutra što će odgovarati zbog toga, to razmišljaju kad dođe vreme. Hajde da onda zatvoramo ovu temu predizborne koalicije. Ostavim još samo jedno pitanje. Dakle, koliko sam razumeo, ta lista Srbije protiv nasilja nije iscrpna u smislu da se još vode pregovori sa strankom Borisa Tadića. To je Miroslav Aleksić više puta ponovio. Šta više, ako sam razumeo u pojedinim medijskim naslovima i tekstovima, on je lično, odnosno njegov pokret, spreman da se odrekne nekoliko mandata da bi se i Boris Tadić, odnosno njegov SDS, našao na listi. Da li verujete će do toga doći ili ne? Nemam šta da verujem ili da ne verujem. To može da se desi ili da se ne desi i zavisi sad sve od odluka organa socijaldemokratske stranke Borisa Tadića. Prošli put stranka Borisa Tadića je za malo ostala ispod cenzusa. Ti glasovi, a bilo ih i u Beogradu 2,8, 9%, 7%, oni su se preli ka Aleksandru Vučiću. Ti ljudi koji glasaju za stranku Borisa Tadića, za socijaldemokratsku stranku, oni sigurno ne glasaju za režim Aleksandra Vučića, niti za političke stranke koje taj režim predstavljaju. Znači, to su poklonjeni glasovi Aleksandru Vučiću. Miroslav Aleksić ima najčasniju moguću nameru. Dajte da ne rasipamo glasove. Dajte da to bude sve jedna velika gomila. Dajte da napravimo što je moguće bolji rezultat na ovim parlamentarnim izborima. I mi smo dali kao koalicija pravo Miroslavu Aleksiću, da mu i to pravo i sam ima, kao autonomna politička organizacija, da razgovara šta će u okviru svoje grupacije da radi. Ja pozdravljam tu njegovu odluku da pozove stranku Borisa Tadića da razgovaraju. Razumem da će tu prevladati pre svega opšti interes. Ako su oni nezadovoljni, ako misle da mogu više da ostvare na političkoj sceni samostalnim djelovanjem, to je njihovo legitimno pravo. Mislim da je bolje da budemo svi zajedno pod jednom zastavom, ali, kažem, razumeću, iako oni donesu takvu odluku, konsekvence i posledice te odluke trpeće ako bude pogrešna i oni i mi, ako bude dobra, blagodeti te odluke će ubirati samo oni. Ja nemam nikakvu drugu poruku tim ljudima, sem da dobro razmisle da li bi ponovo trebalo da ostanu ispod cenzusa i da glasove građana poklone Aleksandru Vučiću ili da budu jedne velike pobedničke koalicije. Dobro, to je što se tiče predizborne koalicije Srbije protiv nasilja. Sa druge strane spektra, uslovno rečeno, imamo i dalje, kako bih rekao, jedno odugovlačenje, možda najbolja reč sa nekim ukrupnjavanjem. Sva je prilika da će takozvana desna, odnosno državotvorna opozicija, kako sami sebe nazivaju, ostati na više kolone. A sve jedno, to ne menja činjenicu da bi za rušenje ovog režima njihova podrška, odnosno saradnja sa njima, bila neophodna. Pa postavljam vam pitanje da li vi smatrate da je to celishodno i da će to biti potrebno, jer pojavljaju se neki glasovi unutar vaše široke liste da oni ne bi bili spremni za to. Ono što mene, kao čoveka koji se dugo bavi politikom, jedino zanima je da svako onaj ko zaista želi da se bori za slobodu, a ne za vlast, da svako onaj ko želi da učestvuje u političkom životu u ovoj borbi protiv režima Aleksandra Vučića, javno, ne deklarativno, nego zaista suštinski kaže posle izbora 17. decembra, kakav god rezultat ostvarimo, mi nismo spremni da sarađujemo sa predstavnicima mafijaškog režima Aleksandra Vučića. Ili kao ono na krštenju kad vas pitaju odričete li se satane, odričem se satane, jeste li se odrekli satane, odrekao sam se satane, odlično, znači nećete s njima. Da li su oni desno, levo, ovako i onako, mi imamo ozbiljan posao u zemlji posle sloma i pada režima Aleksandra Vučića. Mi moramo da namirimo pravdu, mi moramo da ostvarimo ozbiljne korake ka obnavljanju institucija ove države, izgradnji pravne države, funkcionalne pravne države. Ovde moramo da uredimo izborne zakone tako da izbore više nikada ne dobijaju brojači glasova, nego birači, odnosno građani. Mi moramo da mnogo uradimo u procesu namirenja pravde i kažnjavanja odgovornih. Tek kasnije, kad to prođe, kad tako uredimo naše društvo, možemo da se bavimo ozbiljnim suštinskim problemima ovog društva i ove zemlje, a naše društvo i naša zemlja se nalazi u dubokoj društvenoj, političkoj, ekonomskoj,
socijalnoj i moralnoj krizi. Ta kriza je ogromna i ta kriza zahteva konsenzus oko ovih ciljeva. Dakle, rušenje mafijaškog režima, nesaradnja s tim režimom, procesuiranje odgovornih za epsku pljačku, za pljačku epskih razmera, preispitivanje porekla imovine, donošenje izbornih i medijskih zakona, vraćanje medijskih sloboda, izgradnja nezavisnih institucija sposobnih da oporave naše društvo i kazne počinioce ovih teških krivičnih dela, borba protiv ekstremnog siromaštva. Mi smo narod u Evropi sa najnižim platama i najskupim cenama. Znači, mi imamo najviše cene prehrambenih proizvoda, naši ljudi jedva preživljavaju. Oni više nemaju vremena da se bave temama, visokim temama visoke politike. Čak ih više ni kriminal, ni korupcija toliko ne bole koliko ih boli narastajuće siromaštvo. Ljudi su u Srbiji izuzetno siromašni. Znači, to siromaštvo je poprimilo razmere jedne velike epidemije. 400.000 dece nema da jede svakoga dana tri obroka. Kada bi se samo jedna tribina planiranog nacionalnog stadiona, koji košta 1.000.000.000 evra, kada bi se novac za izgradnju te tribine usmerio ka davanju najsiromašnijim 400.000 dece, bi imalo da jede tri puta dnevno. Pa da li nam je važnije da nam deca jedu tri puta dnevno ili imamo nacionalni stadion? Da li znate da je Srbija zemlja koja je počela da uvozi hleb pod režimom Aleksandra Vučića? Možda ne znate. Ministarka poljoprivrede je kazala na sednici Narodne skupštine da je Srbija uvezla hleb u iznosu od 8.000.000 evra. Čekajte, ovo je zemlja hlebotvoraca. Ovo je zemlja vrednih, marljivih ljudi. Nama su silosi i ambari zbog pogrešne politike Aleksandra Vučića, zbog katastrofalne agrarne politike, prepunjeni prošlogodišnjeg roda žita i pšenice. Mi nemamo kome da prodamo pšenicu. Prošle godine pšenica je bila 30 dinara. Mi se to da iskoristimo tu cenu, rekordnu cenu na svetskom tržištu zbog rata između Rusije i Ukrajine, mi smo zabranili izvoz pšenice i kukuruza i drugih žitarica iz Srbije. Sada je cena pšenice jutro su u Krušicu 14 dinara, ali pereca i dalje košta 50 dinara. Pa ste, kilogram pšenice košta 14 dinara. Pereca od 100 grama košta 50 dinara. Tu nešto nije normalno. Četvoročlana porodica, ako će samo da jede perecu i jogurt, ne burek, kako je rekao Vlado Obradović, perecu i jogurt ili evo, uzmemo ono što je Aleksandar Vučić pokazao kao narodsku hranu. Četvor hleba, parizer i majonez. Četvoročlanoj porodici treba 29.600 dinara za mesec dana, samo kad bi jela za doručak, ručak i večeru parizer. Meni čistačica u skupštini kaže, ja to ne mogu svoje deci da priuštim. Imam troje dece, muža i ja, naš trošak je veći, a plata mi je minimalac. Kako ja da preživim mesec? Da jedem parizer? Pa to je ruganje građanima kad se nekom pokaže taj parizer od 200 dinara koga nema nigde. A na kome piše da 97% sastojaka tog parizera nije meso. Pa to je strašno, to je poražavajući podatak. Uz uvoz hleba, ta cena obroka za četvoročlanu porodicu, da samo parizer jedu, je najveći poraz ovog režima. Hvala na ovom uvodnom delu. Idemo na kratak blok reklama i brzo smo nazad u studiju. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Moj gost večera, Srđan Milivojević, narodni poslanik Demokratske stranke. Gospodine Milivojeviće, zatvorili smo ovaj prvi deo koji se tiče predizbornih kalkulacija i vaše predizborne koalicije Srbije protiv nasilja. Međutim, treba bi da se osvrnemo na nedelju za nama, odnosno jednu burnu skupštinsku nedelju za nama. Dakle, zaključena je prva sednica drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije. 60 tačaka dnevnog reda je bilo pred poslanicima, mnogobrojni zakoni su bili tu od kojih se izdvajaju, naravno, budžet, zatim ovi kontroverzni medijski zakoni, lex specialis u izložbi Expoa, ako se ne varam, 15 kg papira je tu bilo, svaki poslanik je dobio da pregleda, opet 24 sata uoči državanja sednice i tako dalje. Vi ste imali jedan vrlo zapažen, više puta ste naravno uzimali reč, ali jedan vrlo zapažen ovaj govor, koji ste počeli sa poređenjem budžeta sa balonom. Pa hajde da ne idem ja dalje, možete li nam malo približiti kako je to izgledalo u nedelji za nama, u Skupštini? Istine radi, materijal za ovu sednicu smo dobili, neke zakone smo dobili ne samo 24 sata pred sednicu, kao i budžet. Budžet smo dobili u relativno zakonskom roku, znači ispoštovan zakonski rok. Ali ono što je za mene frapantno, ja sam
u četvrtom mandatu već Narodne Bosne, koji je moj četvrti mandat. Učestvovao sam u radu Narodne skupštine i kao predstavnik stranke koja je odgovorna za upravljanje državom. Učestvovao sam i kao predstavnik opozicione političke grupacije u parlamentu. Nikada se u istoriji srpskog parlamentarizma od obnavljanja višestranačija nije desilo da predsednik Narodne skupštine ne sme da zakaže redovno jesenje zasedanje u roku koji propisuje Ustav, koje kaže prvo redovno zasedanje Narodne skupštine počinje jesenje 1. oktobra i traje u oktobru, novembru i decembru i završava se 30. decembra i prvo prolećno zasedanje redovno počinje 1. marta i završava se 31. maja. Kako je moguće da se ustavni rokovi za održavanje sednice prolećnog zasedanja prekorače 72 dana, da nažalost nismo imali onu tragediju ribnikaru, ne bismo ni imali to redovno zasedanje, a sada je sednica počela sa dobranim zakašnjenjem. Znači, evo ga, kraj oktobra oni se setili da počnu da rade. To ljude mnogo ne tangira, ali znate, kad ne poštujete zakon na njegovom ishodištu, tamo se zakon donosi u Skupštini, pa što očekivati onda u mesnoj zajednici ili u selu Dučalovići na Ovčaru, dakle moj deda? Ako se ovde, gde je ishodište zakonodavne vlasti, znači gde se donose zakoni, ne poštuju zakoni, što bi se onda poštovali bilo gde drugde? Što bi se onda, ako predsednik Skupštine ne poštuje zakon o zakazivanju sednice Skupštine, što bi onda neko poštovao zakon o vezivanju pojasa i ne upotrebi mobilnog telefona? Pa ako zakon ne važi za predsednika Skupštine, pa za koga treba da važi zakon? Kako onda mi očekujemo da deca ove zemlje poštuju zakone? Pa oni vide šta kaže predsednik Narodne Skupštine, šta kaže bivši predsednik Srpske napredne stranke o svojim političkim protivnicima. Ako Aleksandar Vučić za nas kaže da smo ološi hijene, pa to čuju deca koji idu u školu. I ona kaže, ako to kaže predsednik Republike, ja mogu više od toga. I onda imamo prečicu do ribnikara. Pošto smo pitali konkretno kako je izgledala sednica Skupštine i kako je počeo taj prvi dan, to moje uvodno obraćanje. Ja sam građanima Srbije pokazao jedan balon naduvan do krajnjih granica. To vam je otprilike najbolja slika budžeta. Srpska napredna stranka duva u taj budžet do iznemoglosti. I onda mogu da se dese dve stvari. Kad previše nečega, kad previše ničega stavite u nešto, pošto je budžet previše ničega u nečemu, to previše ničega jednog trenutka mora da pukne. I taj balon je pukao, ja sam to pokazao kako će se probušiti. On može da pukne na dva načina. Da se puste naprednjaci da u njega duvaju dok se sami ne uruši, sami ne puknu, ili dok građani Srbije ne uzmu olovku kojom glasaju i 17. decembra probuše taj balon. I vrate stvari u normalu. U tom budžetu vi imate zastrašujuće stvari. Bilo je 60 tačaka. Onda Vladimir Orlić kaže, pa da, ali Demokratska stranka kad je bila na vlasti, ona je na jednoj sednici imala 75 tačaka dnevnog reda uz budžet. Čoveče, ti si došao na vlast rečenicom bit ću bolji od Demokratske stranke, a ne bit ću gori. Ako hoćeš da budeš bolji, pa onda nemoj da radiš ono što je bilo loše u našem mandatu. Ako radiš isto, pa ti si gori, što smo onda menjali Demokratsku stranku ako ti radiš gore stvari od njih, Vladimir Orliću? Znači, to oni ti ljudi ne razumeju. Oni se stalno pozivaju na neko davno prošlo vreme i prethodni režim. Pa da vidimo ko je bio prethodni režim vlade Ane Brnabić. Pa bila je Ana Brnabić. Pa ko je bio prethodni režim toj vladi? Pa ponovo Ana Brnabić i Aleksandar Vučić. Pa kad kažu za sve je kriv prethodni režim, pa je kriva Ana Brnabić sama sebi ili kriv Vučić? Ili je kriva ona vlada Dačića? A Dačić kaže, takođe kriv je prethodni režim. Izvinite, gospodine Dačiću, a vi niste bili na vlasti u ovoj zemlji samo u kratkom periodu od 2000. do 2002. godine. Već su socijalisti 2003. počeli da podržavaju neke zakonske projekte. Čekajte, kad kažete bivši režim, gospodine Dačiću, mislite na Karađorđeviće ili Obrenoviće? Pa samo tad socijalisti nisu bili na vlasti u ovoj zemlji, jer su komunisti kod Karađorđevića bili u zatvoru. Dakle, nemojte da imamo zemlju toliko zaboravnih političara, da se baš toliko sve zaboravlja i da im se sve dozvoljava. Kad pitate o budžetu, taj budžet je skandalozan. Ali pa ste skandalozan. Vlast, režim Aleksandra Vučića ima namjeru. Oprostite, tvrdite da je pun naprednih harača, recimo. Rekao sam da je pun naprednih harača, uzimanja, globa, taksi. Znači, vi više ne možete da pohvatate šta je šta. Imate jednog perfidnog čoveka koji očigledno jako mrazi Srbiju. Reč je o Aleksandru Vučiću. On je došao na vlast rečenicom, ukinut ćemo TV pretplatu.
I zaista je ukinuo TV pretplatu, ali smo dobili TV taksu. Pa je kazao, struja će pojeftiniti, a neće poskupiti. Pa je poskupila električna energija. Pa je kazao, smanjit ćemo poreze, ali smo povećali akcize. Pa nemojte se igrati rečima, pa nije ovo leksičko, znači nadmudrivanje, kako će se jedan pojam zvati. Ako si kazao, ukinut ćemo TV taksu ili pretplatu, onda ukidaš. A ne ukidaš pretplatu, uvodiš taksu, koja je veća od pretplate. Pa ako kažeš, struja neće poskupiti, a poskupi električna energija, što se rugaš građanima Srbije, Aleksandre Vučiću. To nije lepo. To je već izmišljanje tople vode. Ono što je meni posebno frapantno je da se ne odustaje od suludih projekata. Pazite, za EKSPO ovaj režim planira da potroši 12 milijardi evra. Pazite, 12 milijardi evra bez ikakvih tendera i zakona o javnim nabavkama. Ljudi se ovde mnogo ovako frljaju ciframa. Znate, ovde ljudi kažu šta je to za državu 100 miliona evra. Pa evo da vam objasnim i vama i gledalcima vaše televizije šta je to 100 miliona evra. Ako svakog dana pod ovom ekonomskom krizom vi i vaš kamerman ili ljudi u ovom studiju uspevaju da uštede 1000 evra, pa se da uštedite 1000 evra dnevno, da uštedite, ne da zaradite, nego da uštedite 1000 evra dnevno, vi za godinu dana imate tek 365.000 evra. Za 10 godina imate 3 miliona evra. Za 100 godina imate 36 miliona evra. A tek za 1000 godina imate 365 miliona evra. Ovde se mnogo ovako barata ciframa. Kažu, 300 miliona, 100 miliona, 500 miliona. Stani bre malo čoveče, stani pa za pojas za Daniela Aleksandra Vučića. Ja znam mnogo ljudi koji mi kažu, ja se taj budžet ništa ne razumem, ja se tu politiku ništa ne razumem. Ja zaista znam ljude koji se ne razumaju u politiku. Ja se mnogo ne razumem u fudbal, prestao pratim sport od kada se raspala Jugoslavija. Ovo, pratim međunarodni sport, ovo kod nas mi je interesantno. Ja sam nekada gledao utakmice Napretka, Crvene zvezde, Dinama iz Hajduka, Željezara Sarajeva, Vardara, Slobode iz Tuzle. I sad, znate kako, ne mogu da idem da gledam Mladog Radnika protiv Napretka ili nekog kluba koji ne znam da postoji, kako igra protiv mog Napretka. Ne mogu da gledam, zaista. Ali ne razumem se mnogo više u fudbal. Ne razumem se u astronomiju, mnogo volim da znam, znači da vidimo kad vidim nebeska tela. Ali nisam još uvek za svojih 58 godina sreo ni jednog čoveka koji bi mi rekao da se u pare ne razume. Ja ne znam čoveka koji se ne razume u pare. Svi se razume u pare. Imate ljude koji su van materijalnog sveta, upoznao sam ih, oni su monasi na Svetoj Gori. Ali oni koliko toliko imaju osjećaj za materijalne vrednosti, znaju za koliko će vam prodati ikonu i masleno ulje. Znači, u pare se svi razumemo. Kad kažem da će iz budžeta biti potrošeno 12 milijardi evra, evo da pitam građane Srbije, da li bi neko svoje domaćinstvo vodio na takav način da se pozajmi 120.000 evra i da ode na more? I da onda nema pare da vrati pa da mora da mu uzmu kuću. Pa ne bi to niko uradio. E, mi to radimo. Mi pozajmljamo novac koji nemamo da bi organizovali neki ekspo i da se hvalimo kako smo pobedili neku Ameriku i Argentinu. Pa to je suludo, to je bolesno, to je za robiju, to je za veliku robiju, da neko 12 milijardi evra zaduži ovu zemlju da bi organizovao neku svetsku izložbu, a tih 12 milijardi hoće da ukrade 10. Čoveče, bre, stani malo, pa mi moramo s koji smo vodili državu, koji znamo šta je odgovornost prema državi. On ovde ne razgovara s nekim svetom koji baš ništa ne zna, ipak smo imali neku odgovornost za upravljanje ovom zemljom u nekom periodu. Vi se dalje pitate gde to ima na svetu da lisica čuva kokoške, a zaključili ste jedan deo svog govora sa tim da smo svi mi Nemanjići, a svi vi Punješići. Da, kazao sam, znači, pošto je Ana Brnabić jednom prilikom kazala građanima Srbije, pa ste gle čuda sad, da je ona direktan potomak Nemanjića. Pa to morate da pitate odmah dežurnu službu Laze Lazareviću što radite ljudi. Ste vi čuli ovu rečenicu? Čekajte, žena kaže da je direktan potomak Nemanjića. Znači, kako si to ženo izračunao, znači, od neke 1371-89. godine, kako si to izračunao, si taj direktni potomak Nemanjića? Šta je s tobom, ženo? I onda sam rekao, niste vi Nemanjići, naprednjaci. Nemanjići smo mi građani Srbije. Neko nema za struju, neko nema za ogrev, neko nema za gaz, neko nema da plati komunalije, neko nema da plati infostan, neko nema za hleb, neko nema za parizer od 200 dinara, neko nema deci da kupi patike. Neko nema deci da priušti osnovne potrebe, da treći i obrok u toku dana. Neko nema za mnoge druge potrebštine, za lekove, za lečenje. Lečimo decu SMS porukama. A onda vidite da neki imaju i za jahte i da idu na more tri puta godišnje i na skijenje dva puta i za skupa putovanja.
Neki koji nisu imali za Coca-Cola u skupštinskom restoranu, bili su moje kolege radikali, a sada su naprednjaci, sada imaju vile od nekoliko desetina miliona evra. Imate neke ljude koji imaju milijarde evra. Dok optužuju Dragana Đilasa da ima 619 miliona evra izmišljenih para, imaginarnih nekom Mauricijusu, dotle Aleksandar Vučić ne može da objasni kako sa platom od 1000 evra nosi sako od 6000 evra. Kako sa platom od 1000 evra može da plati ručak u Njujorku od 8000 evra. Kako njegova ministarka može da popije vino koje košta 16000 evra. Da je to normalno? Naravno da nije. I naravno da će morati neko da se pozabavi poreklom imovine tih ljudi, kako su oni taj imetak stekli i naravno da imamo problem. Jer se svuda u Srbiji, svuda u svetu za takve ljude koji do ovde gurnu ruku u državnu kasu, u narodni džep, svuda se za te ljude kaže da su lopovi. Samo se u Srbiji za takve ljude kaže sposoban čovjek. Ti što je to sposoban čovjek? Onda naša deca idu u školu sa decom sposobnih ljudi i stvaraju iskrivljenu sliku o svetu, da je to moguće i održivo. Pa se vrate i kažu nam, tata, pa ti si nesposoban. Pa da vidiš kako Pericu dovozi jedan džip, a odvozi ga Audi iz škole. Pa na treninga dovozi treći džip. Pa mama vozi četvrti džip. Pa ide na skijanje, pa ide na letovanje, pa ide na more, pa ide u šopinge, pa ide u Italiju, pa ide u Španiju. I onda se vi pocrvenite po svojom decom, jer niste u stanju to da priuštite deci. Deca pitaju zašto mi to nemamo. Ali, kada se vaše dete ili naše dete bude vratilo iz škole, i kaže, tata, prošao sam pored Peričine kuće jutros i okačena je tabla, žuta, velika, piše crnim slovima, konfiskovano u korist države Srbije i budžeta, od koga je to ukradeno. Znaćete da živimo u neko normalno vreme kada su te izopačene stvari postale kažnjive. Znaćemo da smo oporavili ovu zemlju. Zadržimo se još malo samo na nekim od vaših izjava i tom celokupnom govoru. Na kraju ste podigli i oštampanu sliku naslova iz, čini mi se, Dnevnog telegrafa iz 98. godine, gde je upravo Aleksandar Vučić rekao da će se osvetiti kad tad za laži koje je njemu izgovarao Slavko Ćuruvija. Šta ste time želi da postignete? Građani Srbije su možda zaboravili da je 1997. godine formirana vlada između Socijalističke partije Srbije i Srpske radikalne stranke. To je bila najbrojnija vlada u istoriji višestranačje u Srbiji, od kad je postala moderna Srbija, znači od kad imamo, znači, Skupštinu Srbije u ovakvom ili sličnom obliku od 1860. godine, nismo imali takvu vladu. Znate, tamo oni kad je projektovao Narodnu skupštinu, tamo je predvideo 20 onih fotelja. Kad su oni polagali zakletve, morali su da nose maltene hoklice iz skupštinskog restorana da se svi 36 ministara poređa. E, vidite, Aleksandar Vučić je u toj vladi bio ministar informisanja. 20. oktobra 1998. godine donet je jedan od najsramotnijih zakona o informisanju. On je kao najsramotniji zakon o informisanju označen zakonu sličnom zakonu u nacističkoj Nemačkoj. Pazite, žao mi je što je poređenje takvo, ali nisam ga pravio ja. To su dali ljudi koji su merili uticaj tog zakona na medije posle njegovog donošenja. Imali smo jedan zakon sličan Frankovoj Španiji, jedan zakon sličan diktaturama fašističkog karaktera, diktatorskih, staljinističkih režima takođe. E vidite, taj zakon o informisanju doneo je Aleksandar Vučić. I kada ga je donosio, obrazlagao je da će Srbija, zahvaljujući tom zakonu, da se svrsta u red najdemokratskijih država na svetu. Epilog tog zakona je bio da je Aleksandar Vučić vrlo brzo dao tu zastrašujuću izjavu kad tad osvetiću se Slavku Ćuruviji za laži koje mene objavljuje Dnevni telegraf, i to se završilo rafalom u leđa Slavku Ćuruviji tokom NATO bombardovanja na Uskrs 1999. godine, na najveći hrišćanski praznik, kada su neki građani Srbije stradali od NATO bombi. To je bilo malo Aleksandru Vučiću, nego je poslao eskadron smrti da ubije Slavka Ćuruviju. Gospodine Milivojević, dakle vi... Ne kažem ja da je to uradio Aleksandar Vučić. Ne kažem ja da je to uradio Aleksandar Vučić. Ja samo kažem da je poslat eskadron smrti. Jer zna se ko su počinioci, suđenje je, nažalost, još uvek u toku za to ubistvo. Pazite, još uvek je suđenje u toku. 24 godine je prošlo od ubistva Slavka Ćuruvije i mi još uvek nemamo pravosnažnu presudu. To ide na račun i moje stranke, jer mi smo
činili neku vladu od 2001. do 2003. i od 2007. do 2012. Procesuirali smo ubice Ivana Stambolića, procesuirali smo počinioce atentata na Ibarskoj magistrali, procesuirali smo ubice Zorana Đinđića, žao mi je što nije rasvetljeno ubistvo novinara Pantića iz Jagodine, Dade Vujasinović i novinara Slavka Ćuruvije. Koga je ubio? Tragovi jasno i nedvosmisleno vode ka vrhu tadašnjeg režima u kom je sedeo i Aleksandar Vučić. Sada taj Aleksandar Vučić ponovo kao predsednik Srbije kreira medijske zakone koji predviđaju da država Srbija može da ima svoj osnivački udeo u nekim medijima, da će Telekom ponovo da pravi neke televizije. Pazite, Arena Sport, koja je 100% u vlasništvu Telekoma Srbije, beleži godišnji gubitak od 107 miliona evra. Samo ću podsjetiti da je Telekom platio za prava prenosa Premier Lige 600 miliona evra. U Premier Ligi igra i Southampton, fudbalski klub koji je u vlasništvu Dragana Šolaka, vlasnika SBB-a. Od prava na prenos fudbalskih utakmica isplaćuju se i fudbalski klubovi u Premier Ligi. Sada Southampton je u drugoj ligi, nisam baš dobro zapamtio. Ali deo novca od Telekoma ide i ka Southamptonu. Znači, država finansira Dragana Šolaka po zahtevu Aleksandra Vučića. A on Dragana Šolaka označava kao najvećeg neprijatelja Srbije. Koga ti zavidlavaš, Aleksandra Vučiću? I druga stvar, ako sada država ima toliki udeo u tim televizijama i pravi i dalje te televizije, samo da vas podsjetim da je vlasnik Kopernikusa kupio i prvu i nekadašnju B92, zamisli situaciju da zbog propasti i nemogućnosti da vratimo kineske kredite, to je vrlo realna mogućnost, kineska vlada kao poverilac kaže, čekajte, vi ne možete vratiti da servisirate kredite, potpisali ste sporazum o kreditiranju gde mi ne znamo šta su date kao garancije, danas ćemo da uzmemo Telekom. I sa Telekom ćemo uzeti sve te televizije koje su vlasništvo Telekoma. I to odjednom postanu kineski mediji, na kojima kineska država može da plasira sve ono što je padne na pamet u Srbiji, zahvaljujući nepromišljenosti Telekoma. A zamislite, recimo, Kinezi to prodaju na svetskoj berzi i tržištu i to kupi nekako Albin Kurti. I Albin Kurti postane vlasnik Telekoma i određuje šta ćemo mi da gledamo na našoj televiziji. Pa to je skandalozno. Hajde napravimo na ovom mestu jednu paralelu, s obzirom smo se dotakli Slavka Ćuruvije sa Oliverom Ivanovićem i sa tim hicima u leđa. Vi ste pre koji dan izjavili da se još uvek ne znaju nalogodavci onog spota obskurno koji je išao na Pinku neposredno uoči njegovog ubistva. 18. oktobra 2017. godine na televiziji Pink u 12 sati 46 minuta gostovali su i na televiziji Most. Gostovali su Marko Đurić, šef kancelarije za Kosovo i Metohiju, i gostovali je Rakić, mislim da je Goran Rakić, Rakić, ako se sećam imena, predsednik Srpske liste sa Kosovo i Metohije. Odmah po njihovom gostovanju, televizija Most i televizija Pink su koordinirano u istom trenutku pustili jedan do sada najsramotniji, ne budu kažem spot, propagandni uradak, koji Olivera Ivanovića definiše kao nepoštenog čoveka, koji je protivnik interesa Srbije na Kosovu i Metohiji i u jednom delu tog spota vidi se snajperski nišan i crvena krvava mrlja kako se razliva preko ekrana, preko celog Olivera Ivanovića i taj spot je prvih dana bio potpisan kao Srpska lista. Znači oni se čak nisu ni stidali. Podružnica Srpske napredne stranke čak se nije ni stidala toga da to stoji u potpisu tog spota. Pa su skinuli potpisi. Taj spot je direktno inspirisao ubice Olivera Ivanovića. Oliver Ivanović je ubijen tačno 4 meseca posle emitovanja tog spota, 18. januara, u Kosovskoj Mitrovici, u ranim jutarnjim satima, pred desetak svedoka, od kojih ni jedan nije smeo da svedoči. Znači, on nije ubijen u nekom budžaku u Kosovskoj Mitrovici. On je ubijen u najprometnijem delu Kosovske Mitrovice. U jutarnjim satovima, kada tu cirkulišu ljudi. Ima mnogo nepoznanica oko tog ubistva. Kosovske prištinske vlasti, nelegalne, ovakve, onakve, za taj zločin su, zbog tog zločina su uhapsile neke Srbe.
pripadnike kosovske policije, sekretaricu Olivera Ivanovića i izdala je poternicu za Milanom Radojičićem i Zvonkom Veselinovićem. Ministar unutrašnjih poslova u vladi Republike Srbije, a u to vreme direktor bezbednostno-informativne agencije u vreme ubistva Olivera Ivanovića, Bratislav Gašić, je na sednici Skupštine juna meseca kazao da ubice Olivera Ivanovića kriju pripadnici Nemačke tajne službe, BND-a. To je napravilo ozbiljan diplomatski skandal. Oglasila se Nemačka služba, to demantovala, pozvala Srpsku službu da predoči dokaze za tako tešku kvalifikaciju i završilo se time što se Aleksandar Vučić izvinio Nemačkoj službi bezbednosti i Nemačkoj državi. Saveznoj Republici Nemačkoj se izvinio bivši predsednik Srpske napredne stranke zbog gluposti koje je na sednici Skupštine izgovorio ministar unutrašnjih poslova i nekadašnji šef bezbednosti informativne agencije. Ako je on to kazao s takvom sigurnošću, to znači da istraga ide u pogrešnom pravcu. Mi ni jednog trenutka nismo imali takvu informaciju. Mi ni jednog trenutka ne znamo šta se dešava sa istragom tog ubistva. Znamo samo da su neki ljudi pred tim kosovskim, prištinskim institucijama i dalje u procesu za to ubistvo. Volšebno je Milan Radojičić nestao sa poternice za ubistvo Olivera Ivanovića. Volšebno se pojavio ponovno na Kosovu i Metohiji i videli smo kako se to završilo u Banjskoj 24. septembra ove godine. Ali ono što je mene užasnulo kao čoveka i što zaista mi stvara veliki nemir, da mi dan danas ne znamo ko je taj koji je ušao u televiziju Pink, doneo taj spot i rekao sad ćete ovo da emitujete. Pa ajte vi, nek dođe neko na vašu televiziju da vam donese taj spot. Pa valjda kažete čekajte ko će da pogledamo da im šta tu ima. Ko će ovu sadržinu da emituje. Pa čak i da TV Pink pristane to da emituje, valjda ima neko plaćanje tog spota. Valjda neko to da treba plati, da fakturiše, valjda ta televizija posluje po nekim komercijalnim principima. Podlačim, taj spot je inspirisao ubice Olivera Ivanovića. E sad, pošto smo samo kraju emisije, a završili smo sa ovim vašim ciničnim pa i duhovitim kvalifikacijama vladajuće stranke, odnosno njihovih poslanika u vašim govorima u nedelji za nama u Skupštini. Juče su, dakle, u danu za nama su osvanuli propagandni flajeri, odnosno ti leci protiv vas. Kažu Srđan Milivojević svinjar, strani plaćenik, osnivač otpora, koristio kereće meso u svojim fast food restoranima, postavio lokatore po Srbiji za lakše određivanje ciljeva avijacije. Kako se boriti protiv ovoga, gospodine Milivojević? Pobedom na izborima 17. decembra 2000. 23. godine. Ja treba sada da kažem građanima Kruševca, da li ćete vi glasati građani Kruševca za političku stranku koja vas definiše kao divljake koji ne možete da prepoznate da jedete kereće meso? Ako vas Srpska napredna stranka definiše kao divljake, primitivce koji jedu kereće meso, pa vi niste za bolje nego da motate kablove za 30.000 dinara, da nemate struju, da nemate grejanje, i kada krene neki rat da vas mobilišu jednom 15-16.000 i da vas pošalju neku klanicu dok se oni useljavaju u stanove dva ara. Ako hoćete građani Kruševca za to da glasate i građani Srbije, vi glasajte za to. Ja jesam imao farmu za proizvodnju prasadi, na to sam ponosan. Mnogo je častnije i poštenije trgovati svinjama nego biti svinja koja trguje Srbijom. To je mnogo častnije i mnogo poštenije. Miloš Obrenović je bio čovek koji je na trgovini svinjama izgradio našu državu. Ja se ponosim time što sam trgovao svinjama, a ne Srbijom. Ja sam ponosan na mnogo toga što sam uradio u životu. A ako neko kaže da sam postavljao NATO lokatore radi lakšeg određivanja ciljeva, pa znate, moj brat je bio u jedinici koja je sklanjala kasetne bombe. I zaboravljen je 9. juna 1999. godine sa kompletnom svojom jedinicom na Prištinskom, blizini Prištinskog aerodroma. Nije dobio naređenje treba da se povuče. Do 14. juna nismo znali da li je živ ili mrtav. 15. juna, kada im je nestalo hrane, moj brat je seo u Pinz Galeri i otišao u Prištinu, u samoposlugu, da kupi nešto. Opkolili su ga pripadnici Slobodilačke vojske Kosova. Spasilo ga je sigurne smrti samo to što je naišla kolona oklopnih vozila NATO pakta, koji se tad zvao KFOR. Moj brat dobro govori engleski jezik. Oni su ga spasili da ostane živ.
Pitao se ga šta radiš tu, kaže, ja nemam pojma ko ste vi, šta vi radite ovde. Oni su mu rekli da je potpisana kapitulacija u Kumanovu, koju neku zovu rezolucija 1244, i onda su pripadnici KFOR-a tu jedinicu evakuisali do Podujeva i preko Podujeva do Merdara. I sad vidite, neko meni kaže da sam ja postavljao lokatore koji treba da ubiju mog rođenog brata. A izvinite, što mene uhapsite ako sam ja postavljao te lokatore? A ja obećavam Aleksandru Vučiću i njegovom režimu. Svi ćete biti pohapšeni zbog izdaje Srbije. Posle 17. decembra. I s tim u vezi, na samom kraju, da završimo ovu emisiju sa onako kako ste vi završili svoj govor u Skupštini, pomalo i poetično. Građani Srbije, zastave slobode lepršeće u vašim rukama. I neka se zemlja otvori i neka progovore nebesa, kraj tiranije SNS-a. Da li ste zaista uvereni da ćete 17. decembra poraziti takozvanog tiranina? Apsolutno sam uveren da 17. decembra Srbiji predstoji vreme slobode i oporavka od vladavine ovog mafijaškog režima. Pozivam građane Srbije da se ne boje tmine, mrak je najgušći pred svitanje. Svitanje čeka Srbiju, 17. decembra zajedno ćemo paliti svetionik slobode i medijskih sloboda, koje će bitno popraviti položaj vaše televizije, svih građanskih sloboda koje nam proisteču iz Ustava, i upalit ćemo svetionik neugasle slobode, da više nikada ni jedan tiranin ne može da pljune na taj svetionik i da ga ugasi. Gospodine Milivojeviću, hvala vam na izvanrednom vremenu. Hvala vama i gledajte vaše televizije. Poštovani gledalci, ostanite uz program KTV-a i zapratite našu zvaničnu YouTube stranicu Bez cenzure. Prijatno večer.